Dakle, da najavim sledeću takmičarku, čuvenu, najbolju Zoricu Brunsli. Ja! Zaneli ste se, koleginice, Zoricu Brunsli. Zorica Brunsli. Jo, kako to lepo, Zorica, i Sava centra. Što? Pa tako što sam dobila sada nagradu na Mesamu, tako da da se obezbedim, ja spavam do sledeće godine. Jao. Jeste. Rečite mi, i baš što ste zasadili tamo. Recite mi, Zorice, ko ćemo li večeras da pričamo za naše posetioce u dvorani i naše gledoce pored malih ekrana, bez dlake na jeziku i već kako vi želite. Može. Recite. Bez dlake. Recite mi, nagrade nisu vam baš jača strana. Pa znate šta, zna se ko je Zorica Brunslik. Na Šumadijskom saboru sam pobedila i sada na Mesamu, znate, a zna se da sam najbolja i da najbolje pevam i da sam zaista, da je jedna Zorica Brunslik, znate? A i ovo što niste izabrani za ženu godine? Znate šta, meni je bitno da sam ja žena godine i žena života, miroljubu. Jao, kako je to biti? Ma lepo, nemoj, jao. Jeste. Nego, tako ste lepi, tako ste nas raznežili, evo vam još jedan cvetak. Nego da mi zapevam. Molim vas, hvala ti Bože što si me spojio sa miroljubom. Hvala ti Bože što imam ovakvu dečicu. Hvala ti Bože što ću sada da pevam. I hvala ti Bože što ovako izgledam. Za razliku od mojih koleginica.